za 5-6 sati ćemo biti kod gradonačelnika i konačno ćemo moći da iznesemo probleme ovoga i svih ostalih sela. Aj stakcija! Zbog čega šetate u cipelama? Prosto, ja kao političar imam tu dužnost prema narodu da moram svakom trenutku da budem spreman da povedem narod. Narod neće pratiti nekoga u patikama. Jednostavno, u srpskoj istoriji nije zabeležen slučaj da ga je vodio neko u patikama. I ja sam morao da se prilagodim tim konvencijama. Problem je ta gradska, prigradska linija, znači za naše selo, onda mesta gde bi mi trebali da izađemo, a ta mesta tako reći nema. Primer, kako će izgledati kuće kada naši gastarbajteri odu, imamo lavove, imamo sve. Nadamo se da toga nećemo doći. Glavni tu nemamo. Pa kako se snabdevate? U tlavu se dole. Jel nezgodno? Pa nezgodno, ja da mogu mene sviđu, da mogu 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 sviđu. Nemate ni crkvu, ni mesnu zajednicu, nemate prodavnicu, nemate ništa. Gde vam deca idu u školu odavde? U Trnavodu. A kako idu peške? Sve može i ne može, zavisno od toga kako duva vetar. Sada imamo neki severo-severoistočni i mislim da je vetar dovoljno povoljan da će gradonačelnik može čak i da nas primi. Ja nisam videla i sad vidim neka policija.